na ramenu. Radionica, ono tamo... One krovo ili ne kaže. I to rješavamo, znači, sa, i ovo ćemo držati onda, jel tako? Da, dobro što ostane, ove buš barijere ćemo ostaviti onda kad napadnemo i onu priču u brodarcima, ovo i jel si ostaje isto kao što će biti u brodarcima, a ovo je isto u buš barijere. Iako imamo vidnje stvarno brodire, tako da eto, tako, ali neka nestvarnim 288 mm kišu je. Malo je bolja situacija nek što smo mislili, ali nikad ne reci nikad, nek se opet opiši, ali tako, za sad jaj pod kontrolom. Može i traktor, mogu i osobna vozila, ali ne znamo što ovdje osobna vozila. Koliko pitanje, da. Minimal, nema to ni poljoprivreda, neki sada, ja to ne znam, neki planetar.